Naš predsednik je suočen sa time da uh, i pored apela koje tamo vrši, odnosno svojih zahteva koje ima, na koje ima pravo kao pritvorenik tog takozvanog suda, odnosno kazamata u Hagu, on uh, mesecima pa čak i godinu dana čeka na elementarne i osnovne preglede, uh, a tek učinjeni. Uh, mesecima čeka onda kada smo izuzetno ugroženo zdravlje